Dobro jutro, Srbijo, to jest meni je ovde veče u Njujorku, ali evo, ja vam se obraćam sada. Tako je, sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija zakazana je za danas po lokalnom vremenu u 15 časova. Na ovoj sednici Saveta bezbednosti raspravljaće se o najnovijem šestomesečnom izveštaju generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Antonija Gutereša o radu misije Ujedinjenih nacija na Kosovu i Metohiji. Ova izveštaj obuhvata period između 19. marta i 18. septembra. Ono što je zanimljivo jeste da događaj u Banjskoj nije obuhvaćen ovim izveštajem, ali da će on svakako sutra biti ubačen svakako u diskusiju na sednici Saveta bezbednosti. Kao što ste i vi rekli u studiju, tako je stavove Srbije, sutra će izneti i predsjednica vlade Ana Brnabić. Takođe, jedna zanimljiva stvar jeste, spekulisalo se i u domaćim, ali i u stranim medijima da će ova sednica biti zatvorena za javnost. Upravo smo i saznali da ona neće biti zatvorena za javnost i da će svi novinari i svi građani moći redovno da prate ovu sednicu Saveta bezbednosti, tako da ćemo svi imati uvid o svemu onome čemu se tačno bude govorilo na sednici Saveta bezbednosti danas u Njujorku. Kao što sam rekao, ona je zakazana za 15 časova po lokalnom vremenu, trebalo bi da traje neka 3 sata i nakon toga ćemo znati šta se sve reklo upravo na sednici. Ono što je zanimljivo jeste da tokom mog prethodnog boravka ovde u Njujorku, kada smo izveštavali sa Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, imao sam priliku da ostvarim neke kontakte sa novinarima koji rade upravo ovde u Njujorku. Naprimer, tako sam ostvario kontakt sa novinarima iz Libana koji su me kontaktirali sada kada sam došao ponovo i rekli su mi da su zainteresovani za upravo sutrašnju sednicu Saveta bezbednosti i da će doći da isprate šta će se to govoriti. Pored svih dešavanja u Ujedinjenim nacijama, tu imamo rat i u Izraelu i Palestini, kao i dešavanja u Ukrajini, opet je fokus i na Kosovu i Metohiji i na situaciji koja se dešava kod nas. Takođe, sutra ćemo u toku dana ćemo znati koje će to tačno poruke predsjednica vlade Ana Brnabić poslati. Mi ćemo ostati ovde u Njujorku da izveštavamo svemu tome i naravno prenositi šta se dešava u Njujorku.